kako kaže Đoka Balašić, glupo bi zvučao jeje uz ove dileje. Znaš, e, tako jeste bilo. I sad, šta će ti, ajde sad prvo pitanje, šta će ti Hej Sloveni? Zamisli ove danas da stoje ispod himne gde se kaže proklet bio izdajica svoje domove. Znaš, ne bi bilo baš... Pucaju sebi u nogu. Pucaju sebi u nogu. Sa druge strane, ovaj, ja gledam kako se svi prže, kako kreće to. Pa i počinju da se pojavljuju laži jedan kroz jedan. Znači, pojavljuju se ljudi koji kažu nije smelo se priča Jasenovcu. I sad ti čuješ od raznih profesora tu priču. Nije to počeo obično sve da priča. To je krenulo iz akademije, to je krenulo iz čaršije beogradske i tako dalje. Za koje je meni jednom pričao, slučajno na nekom susretu, Oskar Davičo, da je on pobegao u Sarajevo odavde zbog pogane srpske, beogradske čaršije, ne srpske. Zbog pogane beogradske čaršije pobegao. I sad mu verujem, mnogo kasnije sam ga razumeo. I te mi sad počinio, nije smelo se pričao o Jasenovcu. Jebote, ja bio dva puta u Jasenovcu, gledao film. U Jasenovcu. Prva knjiga o Jasenovcu objavljena 46. Jalogoraš, ili tako nekako, a pre toga državna komisija Dedijerova izašla sa najvećom mogućom cifrom ikada. Tako je. Kako nije smelo se pričati? Onda, komunisti nam nisu dali da slavimo. Bezočna laž. Bezočna laž. Ko je podigao, ko je obnovio Manasiju, ko je obnovio Gazimestan, ko je to? Sve komunisti. U Ubu, na Ubu, kako se kaže, u Ubu ili na Ubu, više nisam siguran, stoji spomeni koji su Subnor podigao svojim očevima, borcima u Prvom svetskom ratu. Da. Koga bre mi lažemo? Ja sve vreme vidim da se laže i vidim ljude koji me ubeđuju u to. Ja ne mogu da verujem da mi pričaju te priče. Znaš, to su zaumne priče, onda počinju još egzotičnije priče, znaš. Šta se sve onda počinje? Golubnjača. Počinje guranje u oko igle. Ali vi to imate i na drugoj strani. Naprimjer, imate bivšu predsjednicu Hrvatske koja isto... Isto bre. Govorila da nisu smeli da se spomenu da su Hrvati, svi su morali da budu Jugosloveni, nije bilo jogurta u Hrvatskoj i tako dalje. Nije bilo hleba, bilo nešto kruha, hleba nije bilo, pa zna. A ista priča. A ista priča, pa to isto i Slovenci, kad su se i oni setili da se naljute, naši da budu prgavi, pa i Makedonci počeli traže neko svoje grčko poreklo. To ne može bude spontan proces. Može bude kod jednog naroda spontan proces. Kod serije naroda,